bir takdim edelim. Ne var bu halinde Filipe? Haydi. Filipe ne? Haydi. Bravo. Haydi. Filipe ne moj molim te, Filipe ne moj dira ti stvari ko Boga te moj napravim će kaos. Hajde. Pa ti nisi. Hajde. Filipe ne moj molim te, Filipe ne moj molim te, Boga te moj. Ne, Marija! Marija! Ne, Marija! Nemoj da me još jednom uvrediš. Nemoj da me dirneš, lepit će sve. Nemoj da me dirneš. Nemoj da me dirneš ili uvrediš još jednom. Kurvo, letit će sve. Letit će sve. Pa to su žaline bunde, nemoj žalinu bundu. Kurvo, smiješ se na bromazepanima. Kurvo, na bromazepanima smiješ. Još jednom me uvredi. Ja živim ovde. Još jednom me uvredi. Dobro. Još jednom me uvredi. Ja živim ovde. Izađi van, neke izvedi u van. Izvedi u van iz sobe. Nemoj se zajebavat. Vidi, kurva se smije na dva bromazepana. Kurva se na ljekovima smije. Kurva se smije, mrtva. Mrtva, hladna, na ljekovima umira od smijeha. Si normalna, Marija, majke. Izađi van. Ne, nije popila na terapiju, sigurno. Ili izvedi, ti ili ću izvesti ja. Izvedi ju, evo, čekam, izvedi. Izvedi ju van. Dobro, nije bacio, samo krenuo od džati. Ja ću ostati tu, odmah izvedi ju. Telo. Šta ti je želio? Neš izać, pa nema problema. Ostavi mi stvari. Šta je od ove kurve male, ovo je? Dobro, ne budu mi diraš. Ovo je? Evo ne! Šta je? Hoćeš izać? Izašao sam. Hoćeš izać? Jebem li ti mamaru? Izašao. Hoćeš izać? Ne tebe! Ne tebe, izašao sam. Hoćeš izać? Ne tebe. Oooo. Ajde, takvim. Zakočaj. Zaklaću. Zaklaću, ljudi, vjerujte. Zaklaću. Zaklaću. Smiri se, smiri se. Dobro, dobro, makis. Je li me ogrebala, Miljane? Nisam to ogrebala. Ha? Je li me ogrebala? Je li imam nešto na licu? Nemoj stvari. Je li imam ljudi nešto na licu? Daj mi babu. Znate, vudu išu u pičku. Pomeni se. Pomakni se, daj mi ogledalo. Idi u sobu. Dajte mi ogledalo. Daj mi babu, peco, nađi babu. Ajde, vodi je tamo, govno jedno, jebote. Dajte mi ogledalo. Jel imam nešto na licu? Da ja tražim. Dajte mi ogledalo. Daj mi ogledalo, jel imam nešto na licu? Daj mi ogledalo.